Poštovani gledalci, dobrodošli u emisiju Razgovor. Moj gost je Aleksandar Stojanović, član Saveza za Srbiju i poverenik Narodne stranke za Kosovo i Metohiju. Gospodine Stojanović, pre svega hvala što ste došli i hvala što ste gost Razgovora. Bolje vas našao. Hvala tebi na pozivu, Siniša, da sam mogao da se pojavim na nekom mediju, pošto opozicija u Srbiji danas teško dolazi do medija, postoji blokada medija. Kao što vidite, opozicioni lideri skoro da nigde ne mogu da se pojave. Uglavnom, tu privilegiju da gosti na televiziji imaju samo ljudi iz vlasti. Tako da, hvala ti još jednom na hrabrosti i eto, smelosti da me pozoveš. Mi smo otvoreni za sve. Nedavno ste na Kosovu, gospodine Stojanoviću, tačno na Gazimestanu, osnovali ogranak Saveza za Srbiju za Kosovo i Metohiju. Pa sa kojim ciljem je osnovan ovaj savez, odnosno ogranak? I zbog čega ste vi podržali ovu političku opciju koja, kako rekao ste, okuplja većinu opozicionih partija u Srbiji? Toga dana zapravo veliki skup je bio predviđen da se desi u Gračanici. Međutim, sticajem okolnosti, odnosno ono što se desilo u organizaciji Srpske napredne stranke, odnosno Srpske liste, izvedene su ljudi iz institucija i praktično napravili nešto što je neka vrsta protesta, da ne kažem sa čekuše. Onda je grupa lidera Srba sa Kosova i iz Srbije donela odluku da prosto skup nastavi na nekom drugom mestu kako situacija ne bi eskalirala bezbednosno. I onda je prosto čitav taj sastanak održan na Gazimestanu, na mestu koji eto, ima dosta simbolike. Samo zrelošću opozicionih lidera zaista toga dana izbegnute su neke teške scene koje su mogle da se dese, potpuno neprimerene. Cilj je bio da se fingiraju stvari, da se prikaže kako srpski narod nije uz opoziciju i da se to tako spinovano vrti po medijima u Srbiji, na televiziji Pink, Happy-u i nekim drugim televizijama u nedogled. Jednostavno, u 21. veku 2019. godine došli smo u situaciju da ljudi koji drugačije misle, drugačije sagledavaju stvari i žele da se okupe na nekom mestu, doživljavaju progon, doživljavaju linč, za njima se organizuju neke potere, što je potpuno, potpuno suludo. Zadnjih 7 godina politika Srpske napredne stranke, sve ovo što se događa u Srbiji, možemo da kažemo da su se stvari vratile unazad kada je demokratija u pitanju, pluralizam. Srpsko društvo je danas u jednoj ozbiljnoj krizi, političkoj krizi, socijalnoj, vrednosnoj. Mišljenja, različiti stavovi se prosto ne profilišu na način na koji treba. Parlament u Beogradu, nažalost, vidite da je to postalo jedno suvislo mesto. Tu se ne donose nikakve odluke. Neke reality zvezde imaju prosto najviše prostora, kao što je taj dotični, da kažem, gospodin Rističević. Prosto prepuno sabotaže. Prepuno sabotaže, malo konstruktivnog dijaloga. Ljudima koji drugačije misle, Srpska napredna stranka prosto ne pruža medijski prostor, niti bilo kakav drugi, da mogu da izraže svoje stavove i da kažu gde to treba danas da ide srpsko društvo, kakva su to rešenja, šta je to što je bitno za naš opstanak, za privredu i sve ostalo. Stiče se utisak da niko, sem ljudi iz Srpske napredne stranke i predsednika Srbije, nema šta da kaže. Znači, pa i zadnji nastupi predsednika Srbije, odnosno sve vreme traje poziv opozicije da pokušamo da razgovaramo sa vlastima i ovde isto sa Srpskom listom, ali moram da kažem da sam isto bio vrlo neprijatno iznenađen kada sam čuo predsednika Srbije da kaže aha, evo dođite, spreman sam da se tučem ili nešto slično. To je apsolutno nešto neprimereno. Ja zaista ne pamtim u zadnjih 50 godina i 60 posle Drugog svetskog rata da je neki od lidera u komunističkoj partiji ili kasnije u socijalističkoj na javnoj sceni zapravo razgovarao takvom vrstom jezika,
potpuno neprimereno javnoj sceni, neprimereno nečemu što treba da vodi jednom socijalnom i društvenom konsenzusu. Znači da se, bez obzira na neke različite društvene grupe koje različito razmišljaju, da se sve to zapravo vodi ka nečemu što je društveni dogovor i da društvo ide napred, da se usaglašava oko vrednosti, da se prosto neka bitna pitanja za naš život donose u parlamentu ili u nekim drugim institucijama, ali da pre svega mi sedimo civilizovano jedni sa drugima, pričamo i onda kažemo, ha, ovo što vi predlažete, nezavisno da li ste iz pozicije ili opozicije, to je kvalitetno rješenje, ajdite da svi glasamo za to. Tako nešto u ovom trenutku ne postoji. Dobro, Aleksandru, u poslednje vreme gotovo svi lideri Saveza za Srbiju posetili su Kosovo, obišli su svetinje, razgovarali sa građanima, ali se nisu sreli sa lokalnim predstavnicima Srba. Zapravo, bilo je tu oštre reakcije Srpske liste. Zbog čega dolazi do toga? Da vam kažem, u vrlo složenim bezbednosnim i političkim okolnostima lideri su iz opozicije dolazili ovamo, prosto rizikujući da im se namete neka sačekuša, ne od strane srpskog naroda, nego od strane pripadnika i organizovanih pojedinaca Srpske napredne stranke. Znači, neki od lidera koji su bio je prethodno Đilas, zatim Vuk Jeremić je dolazio više puta, prethodno je obilazio manastir, je Prizren, ovog puta je dolazio u Pomoravlju. Imali smo razgovore sa našim članstvom i sa narodom, ali eto, sve te posete nekako protiču, da vam kažem, dosta brzo i sa jednom dozom opreza u smislu da videli ste šta se desilo u Gračanici. To nije bio srpski narod koji se spontano okupio, nego je to bila organizovana sačekuša Srpske napredne stranke koja treba da posluži nekom spinu, medijskom spinu, njihovom potpuno suludo. Da vam kažem, potpuno suludo zato što onaj ko je danas na vlasti, već sutra neće biti. Šta mislite ljudi, da li je to konstruktivno? Da li će se stideti takvih stvari? Mi delimo ovaj mali prostor. Sutra ćemo se sretati na ulici, naša deca zajedno idu u školu. Da li to znači da neko drugi ko sutra dođe na vlast treba isto tako da se ponaša prema njima? Znači, krajnje necivilizovano, zaista nemam reči koliko su stvari devastirane, vrednosno, ali u isto vreme imam utisak da članovi političke stranke, Srpske napredne stranke ili Srpske liste, da ni oni sami mnogo se ne pitaju i ne donose odluke, nego jednostavno rade po nekim instrukcijama iz Beograda, aha, uradite to i to, i oni prosto bez iole mnogo razmišljanja srljaju u neke akcije koje su potpuno kontraproduktivne, kao i u neka politička rešenja. Ako već hoćemo da pričamo, ne znam, o razgraničenju, koje je ništa drugo nego podela, i sada kao na Kosovu 80-90% Srba glasa za tu opciju. Pa da li je to stvarno tačno? Pa da li Srbi južno od Ibra koji žive u Gračanici i Pomoravlju, da li podržavaju to? Pa to zna se čemu će da vode. Naravno da će dugoročno da izgube sa takvom politikom, ali narod je zastrašen. Narod je zastrašen i on prosto plaši se da ne izgubi poslove, plaši se za svoju egzistenciju. Opet kažem, nešto sramotno dokle smo došli zadnjih 6 godina ovakve politike da u 21. veku da se ljudi zastrašuju i da ne postoje jedan minimum pluralizma u smislu da se iznose političke ideje, sloboda mišljenja, da postoji sloboda govora, a da za to prosto ne snosite nikakve posljedice. Dobro, da porazgovaramo i o drugim aktuelnim političkim temama. Evo, dobili smo informaciju da je samit u Parizu odložen. Na ovom sastanku je trebalo da se sretnu najviše predstavnici Kosova i Srbije, a ovo je bilo u organizaciji francuskog predsednika Emanuela Makrona i nemačke kancelarke Angele Merkel. Pa, da li vi mislite da ni Nemačka ni Francuska ne mogu da privole ove dve strane na dijalog? I prosto, kako vidite sada ovu situaciju? Periodi Evropske unije, pričali smo danas o tome,
se prosto menja od 60-ih godina kada je to krenulo kao neka unija za savez ugalj i čelik između Francuske i Nemačke, pa kasnije se to razvilo u Evropsku ekonomsku zajednicu, kasnije u 80-ih, 90-ih u Evropsku uniju. Prosto menjali su se periodi između eurooptimizma i euroskepticizma. Znači, u nekim periodima postojala je veliko oduševljenje idejom Evropske unije. Danas Evropska unija, nažalost, jeste u jednoj velikoj krizi, možda i krizi i identiteta. Nacionalne zemlje se opet vraćaju desnica jača u Evropi. Čitav taj mehanizam koji postoji u Briselu jeste prilično veliki birokratski aparat, gde se odluke sporo donose, ne postoje jedinstveni stavovi oko svega toga. I, nažalost, moram da kažem da je Evropska unija u jednoj krizi. I to je ono što se ogleda. Prosto ona nema mehanizme i snagu da stvari više pokrene ili prosto u ovom trenutku postoje jedan skepticizam ideja, naročito kada je Balkan u pitanju, što možda bude vrlo opasno za zemlje Balkana. Ja jesam za to da se pruži šansa zemljama na Balkanu, da se prosto na neki način to mora da bude mešavina između onoga što zemlje članice trebaju da ispune kao svoje obaveze, ali i da im se da nada da stvari idu dalje. Za sada to nije tako. A da li je ovo signal da se uključi intenzivnije Amerika sa jedne ili Rusija sa druge strane, pošto eto i Francuska i Nemačka ne uspevaju da pokrenu ovaj dijalog? Jeste. To će se desiti sigurno. Znači, i Rusija i Amerika jesu međunarodni igrači koji će uzeti učešće u rešavanju kosovskog pitanja. Međutim, mislim da stvari neće ići tako brzo i da prosto danas u 2019. stvari na međunarodnom nivou izgledaju mnogo drugačije nego što to bilo pre 20 ili 30 godina. Danas su međunarodni akteri, Rusija i Kina, su ponovo izašli na svetsku scenu. Amerika manje vodi intervenističku politiku, više je okrenuta svojim unutrašnjim procesima, ekonomiji i pokušaju da konsoliduje svoje unutrašnje odnose. Sigurno da ni jednoj od tih velikih sila nije u interesu da dođe do nekih velikih globalnih pomeranja ili sukoba. Svako štiti ono što ima, svoj mir, svoje bogatstva, svoju ekonomiju. Nijedna strana nije u stanju da uradi ništa ekstremnije. Tako da i u rešavanju kosovskog pitanja verujem da će stvari ići dosta lagano, dosta sporo, bez da se pritiska bilo koja strana, Kosovo ili Srbija. Srbija je u procesu prilaska partnerstva za mir otišla dosta daleko. Tako da sam NATO na Srbiju gleda tako kao na nekog mogućeg partnera i ne želi da je previše pritiska i da je izgubi kao partnera, da ona promeni kurs i da ode više ka Rusiji. U tom nekom balastu odnosa krije se i odgovor, odnosno svi smo svjedoci da stvari idu sporo. A sa druge strane, nažalost, političke elite u ovom trenutku Beograda i Prištine nemaju tu snagu da sami iskorače i kažu aha, sada ćemo doći do istorijskog kompromisa. I politička elita u ovom trenutku u Beogradu, koja se ogleda u vladajućoj partiji pa i ovde na Kosovu, mislim da su jedna i druga prilično populističke elite koje se ne bave suštinskim stvarima, nisu spremni da društvo dovedu do takve vrste kompromisa. Što se tiče opozicije u Srbiji, govorimo o Savezu za Srbiju, govorimo o Narodnoj stranci i o drugim strankama koje jesu tu, mogu da vam kažem potpuno sigurno da 20 godina posle konflikta opozicija u Srbiji misli vrlo ozbiljno o tome kako da se dođe do jednog opšteg pomirenja i da se srede odnosi sa kosovskim Albancima. Ukratko, iscrpljene su... Kako je to rešenje? Iscrpljene su sve druge metode. Znači, nerazumevanja, populizma, dosta toga lošeg je urađeno u prošlosti na obe strane. Mislim da su oba društva zrela za jedno uvažavanje, pomirenje,
da dođe do, prosto da, do razvoja ekonomije, do sređivanja odnosa na mnogo polja. Ono to sigurno ne može da znači priznavanje Kosova, ali može da znači mnogo toga drugog. Znači, kada je u pitanju ekonomija, kada su u pitanju odnosi, međusobno uvažavanje i sve drugo što to uključuje. Dobro, ako razumijem dobro, onda priznali bi ili bi međusobno uvažavanje značilo na neki način priznavanje ili ne to? Da vam kažem, stav Saveza za Srbiju jeste da se kreće u okviru rešavanja kosovskog pitanja, da se kreće u okviru rezolucije 1244. To treba razumeti, zato što svako društvo kome se dešava ovako nešto, recimo secesija, ono ima strah od toga da prizna taj deo. Naravno da se mora štititi ustav, jer se ljudi, država plaši da, ne dođe, da se ta secesija u nekim narednim fazama ne proširi na neke druge delove. I to je prosto okvir kretanja. Ali ono što hoću da vam ozbiljno kažem, to je da postoji ozbiljna politička volja. Znači, kada je u pitanju opozicije u Srbiji, da se ozbiljno razgovara sa kosovskim Albancima u smislu da dođe do jednog kulturološkog, nacionalnog uvažavanja jednih drugih i da se stvari stave za sto i da počnemo normalno i civilizovano uz međusobno poštovanje dve kulture da komuniciramo jedni sa drugima i da tražimo rešenja koja su ozbiljna, održiva, koja se kreću na dobrobit, a ne na štetu jednih drugih. Znači, razlika je velika u smislu da, kažem, postoji ozbiljna politička volja da se stvari stabilizuju. Dobro, gospodine Stojanović, ali zvaničnici Kosova, eto, uveli su i taksu na uvoz srpske robe i, dakle, kažu dok ne bude priznanja, mi to nećemo ukinuti. Uopšte, oni jedino što traže od Srbije jeste da ih prizna. Mislim da li vi možete da njih ubedite u nešto drugo? Da vam kažem, u procesu konflikata ili traženja rešenja postoje stvari koje su prihvatljive, manje prihvatljive ili neprihvatljive. Mislim da se ne treba vezati za stvar koja jeste teška i neprihvatljiva. Znate šta, tražiti od jedne zemlje da prizna suverenost jednog dela, a da se to kasnije odraži na neke druge njene delove, jeste vrlo teško, znate. Ali ako postoji malo dobre volje, mislim da se stvari mogu pomeriti. Mislim da su takse koje je uvela Priština u ovom trenutku jedan suviše radikalan potez. Ako pogledamo region, čitav region Balkana ide ka Evropskoj uniji, odnosno postoji tendencija da se približe, da se približimo Evropskoj uniji. Jedna od osnovnih postulata Evropske unije jeste sloboda kretanja ljudi, kapitala, robe, usluga. Znači, potpuno je neprihvatljivo sa te strane da se uvode takse 100% i da se blokira druga strana u nekoj vrsti ekonomske saradnje. Mislim da se stvari trebaju vratiti na početnu tačku, odnosno da se konstruktivno prilazi da obe strane imaju interese i jedna i druga strana i da u tim interesima zajedničkim društvo ide napred. Samo da kažem i to da ja jesam pobornik toga da, bez obzira što čitav region ide vrlo sporo ka Evropskoj uniji i postoji mnogo problema unutrašnjih, društvenih, ja podržavam ideju da u ovom trenutku Kosovo dobije viznu liberalizaciju i da čitavo ovo stanovništvo koje deluje kao jedan veliki zatočenik u ovim granicama, može potpuno slobodno da se kreće po Evropi, da ode da radi, da biznismeni odu i stvaraju. Znate, ako se bavite nekim poslom ozbiljnim, pa ne možete vi da čekate mjesec dana, dva, da dobijete vizu, da idete po ambasadama. To su stvari koje su danas urgentne i sednete na avion, odete na drugi deo planete, zaključite posao, vratite se. Ovo je 21. vek. Da, dobro. Zašto ste protiv onoga što predsjednik Srbije smatra da je najbolje rješenje, a to je razgraničenje? I da li mislite da je bolje ipak imati status quo? Znate kako, ja prvo ne znam šta je to status quo. Mislite da... Nerešeno. Status quo, samo da kažem. Dakle, često se priča o tome da
ne znam, da neka strana, da je bolje imati zamrznuti konflikt. Nije dobro imati nikakvu vrstu konflikta, znate. Ako su stvari stigle dovde u našim odnosima između dve nacije, kulture, regiona, trebamo tražiti rešenja koja će voditi napred. Znači, u smislu da jačanje ekonomije, znači, postoji ogroman prostor gde može da se zajednički sarađuje i da se međusobno uvažavamo. Znači, vreme je konačno da i kosovski Albanci shvati, ja mislim da su velika većina shvatila i želi mir sa Srbima. Srbi, opet postoji jedna vrsta i napretka na Kosovu, bez obzira na sve incidente koje se događaju 20 godina posle konflikta. Mislim da je opet mnogo bolja situacija i treba ići napred u izgradnji međusobnog poverenja i odnosa. Čitava Evropa je jedna multinacionalna tvorevina koja se zasniva na razumevanju i na uvažavanju različitosti. Znači, jedino prostor Balkana ostaje nešto što treba da se rešava takvom vrstom odnosa, odnosno ajde sad da uspostavimo granice, a onda ćemo da se opet mrzimo jedni sa drugima ili nešto slično. Ne mislim da je to rešenje. To je jedna stvar. I druga, to uspostavljanje granica na takav način sigurno da bi stvorilo ogroman egzodus kosovskih Srba, da bi Srbi južno od Ibra, znači u velikom broju nastavili iseljavanje i ne znam kuda bi to vodilo. To je jedna pandorina kutija koja može da otvori druge probleme. Znači, jeste sigurni da sutra neće da dođe do nekih drugih podela i pomeranja na nivou Balkana koje se mogu završavati i ratovima. Tako da, vrlo sam oprezan kada su takva rješenja u pitanju. Možda ona deluju kao brza i hiruški jasna, ali u ovom trenutku niko ne može sa sigurnošću da tvrdi kakve to posledice sve može da stvori. Znači, može da stvori nesagledivo loše posledice. Znate, to što neke evropske zemlje jesu protiv toga, ipak ja to razumem da to može da unese trajnu nestabilnost, pomeranje granica i neke nove ratove i sukobe koji su apsolutno neprihvatljivi. Danas svi smo umorni od toga. Znači, Srbi sa Kosovom i Metohije žele da se slobodno kreću, da razvijaju odnose sa Albancima gde su međusobno uvaženi. Znači, mi tražimo da se osjećamo i slobodnije i da kulturološki i nacionalno budemo prihvaćeni kao integrativni deo ovoga društva. A ne da, eto, tu još uvek postoji, ne znam, noću se Srbi slabije kreću, obazrivi su i dalje i tako dalje i tako dalje. Znači, siguran sam da možemo da napravimo još jednu stepenicu korak napred, ali u isto vreme i Priština mora da gleda pragmatičnije, odnosno ako želi da ide ka Evropskoj uniji, onda mora da stvarno izgrađuje odnose i da se bavi unutrašnjim društvom, da sređuje i korupciju i kriminal i da jača institucije i sve ostalo, što je, eto, Srbija otvorila 16 od 35 poglavlja, 2 je zatvorila. I tamo isto, znači, vladavinu prava treba jačati institucije, sudstvo da bude nezavisno, još mnogo, mnogo mediji slobodni, još mnogo posla. I toga smo svi svesni. Svaka destruktivna politika vodila bi društvo unazad i ljudi bi patili. Mislim da je dosta patnje. Je dosta patnje da ovo društvo treba da ide napred, a to može samo razumom, međusobnim uvažavanjem, usvajanjem vrednosti, znači usvajanjem pravih vrednosti Evropske unije, poštovanjem različitosti i što manje populizma. Znači, nažalost, čitava Evropa danas, desnica jača, puno je populizma u nedostatku pravih ideja. Kada su društvo u krizi, populizam buja. Znate, nama trebaju srednjoročna i dugoročna strateška planiranja kada su u pitanju investicije. Znači, naše opštine treba da imaju petogodišnje planove za investicije, jasne planove, ne znam, recimo za investicije u poljoprivredi, preradi hrane, standardizaciji, otvaranju radnih mesta. To je ono što je bit i suština života, otvoriti radna mesta, zadržati ljude, unaprediti kvalitet života, obrazovanje, poboljšati međunacionalne odnose.
sve će to na kraju izgraditi jednu bolju sliku našeg života. Da li to očekujete da će da se desi na severu? Evo, gradonačelnici su preuzeli dužnost nakon što su održani vanredni izbori za predsjednike opština. Pa prosto, šta očekujete sada i kako vidite taj deo, dakle, uopšte sever i po pitanju razgraničenja? Dosta se govorilo i dosta se pominjao sever Kosova, pa prosto šta te očekujete? Da vam kažem, nažalost, tu sam malo pesimista, jer u prethodnom periodu, eto, postoje veliki projekat Evropske unije da vrednost 7 miliona evra da se renovira stara škola Branko Radičević i da to bude mesto gde će biti univerzitet smeštan, nekoliko fakulteta i to sve. Nisu uspeli da ispune rokove koji su bili postavljeni pod njima, pare su bile na računu, na kraju su te pare vraćene za Brisel. Ako pogledate sever Kosova, vidjet ćete da je to gradovi sa puno loše infrastrukture, mnogo udarnih rupa, nesređena infrastruktura. To što su započeli sa tim vodovodom nikako da se završi, znači to je još, povećane su neke cifre za tu investiciju. Ono o čemu sam malo pre pričao, da treba da se razmišlja strateški, znači, a sever ima svoje potencijale i kada je u pitanju vodoprivrede, i kada je u pitanju šumarstvo, i kada je u pitanju poljoprivreda, stočarstvo, naročito taj deo. Znači, ne postoje planovi za dugoročno ili srednjoročno, petogodišnji planovi sada ako odite u opštini da vidite, kažete, ajde, a idemo u ovoj sferi, šta ste vi to predvideli, kako da se to u narednih par godina investira i da to bude neki rast. Svega toga nema. Nažalost, to što radi Lista Srpska zadnjih par godina, mislim da se nekako nisu snašli na političkoj sceni Kosova, da politički nisu uspjeli da profilišu, da nađu svoje mesto i profilišu stavove srpskog naroda. Znači, kad su u pitanju ovde vlasti u Prištini, parlament, da se tu nekako nešto više uradi, a sa druge strane, sve se pretvorilo u neke prazne floskule, nikako da operativno krenu da se vidi da tu postoji rezultat. Mnogo su vezani, uopšte, politika Srba sa Kosova, naši ciljevi su potpuno jasni i transparenti. I kada treba da budu, i kada je u pitanju Prištine, kada je u pitanju Beograd, i kada je u pitanju Brisel, Vašington, nemamo mi šta da krijemo ovde. Naši ciljevi su vezani za naš opstanak i razvoj ekonomije. O tome nema šta tu sad kosovski Albanci da misle, aha, oni tamo idu u Beograd i tamo nešto, vode neku drugačiju politiku. Međutim, Lista Srpska nekako, ne mogu da kažem da odlučuje samostalno i da, kada su u pitanju interesi ovde građana Srba, nego nekako jeste u velikoj meri vezana za to šta joj neko kaže iz Beograda. Operativno, ti političari nisu slobodni, nisu kreativni, nisu slobodni da mogu slobodno nešto da radi i da, opet pričam, vraćam se na te planove koji skoro da ne postoje. Tako da stvari idu dosta, dosta sporo. Dobro, sve više se govori o vanrednim parlamentarnim izborima na Kosovu, ali i u Srbiji. Da li mislite da postoji ta potreba za održavanjem ovih izbora i da li ćete vi učestvovati? Vi ste nova politička opcija. Pa hoćete li izaći na... Da vam kažem, definitivno da postoji potreba za novim izborima i kada je Kosovo u pitanju, eto, spekuliše se nešto da možda bude na jesen. Kada je Beograd u pitanju, misli se, možda bude čak i jesen prevremeno, regularni izbori su marta 2020. znači na proleće. Došlo je vreme za nove izbore, ali uslovi se nisu stekli. Znate, kada je u pitanju ta srpska politička scena i kada pogledamo, vi imate i dalje zatvorene medije. Znači, mesto gde opozicija ne može da iznese svoje stavove. Znači, jedan brutalni linč i spinovanje u medijima. Znate, vi stalno nekoga napadate iz opozicije, govorimo o predstavnicima vlasti koje koriste medije, a sa druge strane ne izdvajate prostor za drugu stranu da može da se odbrani i da kaže to je tako ili nije tako.
Pod ovakvim uslovima, opozicija sigurno neće prihvatiti izlazak na izbore. I onda će to biti pitanje za međunarodnu zajednicu, pošto već ne možemo da unutrašnjim dijalogom rešimo stvari. Ukoliko Srpska napredna stranka izađe na izbore u svoje satelite neke izmišljene opozicione partije, na primjer Srpska radikalna stranka koja je njihova isto produžena ruka ili SPS, i završe izbore u tom formatu, izbori će biti bojkotovani i sutra dan, posle tih završenih izbora, opet će biti protesta i društvo će biti u krizi. Tako da ako neko misli da će se izbori završiti tako što će da fingira neke stvari, znači došlo se do jedne tačke gde prosto nema dalje. Znači ili će se stvari otvoriti i vratiti na početnu poziciju, odnosno razgovarati dijalogom, ostvariti prava da opozicija može da učestvuje u medijskom, pre svega to je uslov svih uslova. Znate, ako se bavite politikom, vama je potrebna javna scena. Znači, to je prostor gde vi šaljete poruke, želite da menjate nešto, mediji su sastavni deo toga. Šalje se poruka, razgovara se. Ako dobro. Nema toga, nema... Kada je u pitanju Kosovo, da li ćete vi izaći kao Savez za Kosovo? Kao Savez za Kosovo, zaista je to još rano. Da vam dam tu vrstu odgovora, to je nešto što izbori još nisu evidentni. Znači, nisu se još približili, verovatno da će to biti tema za razmatranje. Znate, zato što su pozicije Srba, severno i južno od Ibra, nekako različite. Sever je u nekim prethodnim periodima nije baš bio za izlazak, dok su Srbi južno od Ibra više zainteresovani da budu deo institucija i da prosto uzmu aktivno učešće u procesu donošenja odluka. Još je rano govoriti o tome. Što se nas tiče, pod ovakvim uslovima, to će biti pitanje za o koje će članice da razgovaraju i da kažem u ovom trenutku što se tiče srpske političke scene, opozicija neće prihvatiti ove uslove za izlazak na izbore. Dobro, ostigli smo do kraja emisije. Gospodine Stojanoviću, hvala vam puno na učešću. Hvala vam. Poštovani gledalci, pratili ste emisiju Razgovor. Moj gost je Aleksandar Stojanović, član Saveza za Srbiju, za Kosovo i Metohiju. Ja sam Siniša Kostić. Ostanite i dalje uz RTK2.